Predsednica Zavetnika ističe da su oni jedina politička opcija koja je samostalno ostvarila parlamentarni status u Republičkoj skupštini. Zahvaljuje se i Piroćancima na podršci i što su u programu ove stranke prepoznali budućnost Srbije. Zaista uvek se obradujem kada dođem u Pirot i zaista smatram da je rezultat jako, jako respektabilan koji je stranka u Pirotu ostvarila i mi ćemo danas ovde na sastanku postići određene smernice za pripremu već za predstojeće lokalne izbore u gradu Pirotu, pa će i sami Piroćanci u Skupštini grada imati zavetnike kao svoje predstavnike i kao svoje glasnogovornike. Osnovni pravci delovanja i u predstojećem sazivu Skupštine Srbije i lokalnim parlamentima neće se menjati, navodi Đurđević Stamenkovski. Ističe da će zavetnici biti najsnažnija opozicija, čvrsta brana pokušajima da se od Srbije iznudi priznanje nezavisnosti takozvane države Kosovo. Biće, kaže, i čvrsta garancija da Srbija neće uvesti sankcije Rusiji. Osim ovih, okosnica programa ostaju i selo i porodica. Kada kažem porodica, mislim na status samohranih roditelja, mislim na status porodica sa više dece, mislim na pitanja dečijih dodataka, mislim na pitanja upisivanja dece u vrtić, besplatnih udžbenika i svega onoga što roditelji zaista dugo iščekuju da se pokrene. Naravno da ćemo biti posebno angažovani kada je u pitanju jedna vrsta inicijative za podršku mališanima kojima je potrebno lečenje u inostranstvu, a za koje se prikuplja novac, daćemo tu konkretne ideje, jer smatramo da je to goruće pitanje u Srbiji koje kao država i društvo moramo da rešimo. Takođe, selo, dakle, naš program apsolutno obnove srpskog sela, jer mi smatramo da je selo čuvar države, čuvar vrednosti i da je selo okosnica i mera stabilnosti u srpskoj privredi, a nažalost nalazi se na velikom udaru. U Skupštini će, dodaje, nastupati argumentovano, konkretno i bez uvreda. Đurđević Stamenkovski bila je gošća i naše televizije i emisije Oni kažu zajedno sa članom izvršnog odbora stranke iz Pirota Vladimirom Stojanovićem. Emisiju emitujemo u petak od 21 sat.